nekoliko sati pred stupanje na snagu zabrane kretanja od 8 uveče do 5 sati ujutru. Penzionera nema na niškim ulicama, ali su mnogi građani izašli da kupe maske, rukavice, dezinfekciona sredstva. Zbog toga su čekali u redovima po novim propisima. Kako vam se čini situacija u gradu od jutros? Pa vidim, normalno je sve, ništa, sve kao što je i bilo. Primećujete stare ljude? Pa u manjem broju. Vidao sam sad jedno dva, tri čoveka na dole. Kad sam došao i peške, dolazim od Niteksa do ovamo i vidao sam jedno dva, tri samo. Se rekli su da ovde ima maski, tako da evo čekamo. Kako se inače branite? Asepsol koje je kupio na vreme, rastojanje, evo maska koja se pere i tako. Jeste videli starije ljude od jutra? Nisam, evo sad sam izašla na ulicu, nisam videla. Da li ste nabavili sva dezinfekciona sredstva koja treba, kako se branite protiv korone? Pa kupio sam rukavice i ovo, mada, šta znam, ja mislim, nema, kom je suđeno, suđeno, kom nije, šta. Naravno, mere moraju da se poštuju ako mislimo da epidemiju što bre suzbijemo. Kako se vi branite? Kako se ja branim, pa kao i svi ostali, higijenom, maske, zaštite i to je to. Jel imate stariju populaciju u porodici? Ne živim s roditeljima, tako da, ali izbjegavamo svakakav kontakt sa njima koji možemo. Mnogi Nišlije se ne plaše pandemije virusa COVID-19, ali svi koji imaju psihološke probleme ili napad panike zbog vanredne situacije mogu se telefonskim putem anonimno obratiti psiholozima Doma zdravlja Niš. Telefoni niških psihologa 503 579 i 503 696 su otvoreni svakog dana od 7 do 20 časova.